Poštovani posetioci, poštovani gledalci, dobroveče. Upravo je počeo koncert. Slobodno, možete. Pomozimo bolesnom srcu koji zajednički organizuju produkcija Radio-televizije Srbije i Klinički centar Srbije. Narodni ansambl Radio-televizije Srbije, može još jedan aplauz, pod upravom Branimira Đokića započeo je ovu priredbu, a ja ću zamoliti i direktora Kliničkog centra, profesora doktora Miljka Ristića, da vas pozdravi. Profesore, ovo je lepa prilika da se družimo, otpevamo koju i budemo humani. Dobroveče, dragi moji gledalci. Dame i gospodo, kolege i koleginice, saradnici, prijatelji, evo uz pomoć Orkestra Radio-televizije Srbije i Kliničkog centra Srbije organizovali smo ovaj koncert, a vaše prisustvo meni daje veliko zadovoljstvo i osjećaj da ima ljudi koji su voljni da pomognu bolesnima, tako da verujem da će ova naša akcija uz vašu pomoć uspeti i da ćemo nabaviti opremu koja je neophodna za dijagnostiku i lečenje kardiovaskularnih bolesnika. Profesore, ja vidim da vi lakše i bolje rukujete ovim skalpelom nego ovim mikrofonom, pa da pomognem ja malo. Pa to je tačno. Da kažemo koju reč o brojnim ljudima, izuzetnim svetskim stručnjacima koji su prošli kroz Klinički centar i na neki način pomogli i vama, našim vrhunskim stručnjacima, da Klinički centar bude jedna od izuzetnih ustanova. Pročemo samo od Debejke, kada je to bilo i ko je sve prošao kroz Klinički centar od velikih hirurga koji se vi sećate? Pa vidite, Klinički centar Srbije, odnosno Klinika za kardiohirurgiju, radila je prvu intervenciju na otvorenom srcu davne 1960. godine. U Velikoj Jugoslaviji to je bila jedna od prvih intervencija na cijeloj teritoriji i to je urađena jedna srčana mana kod devojčice koja je stara 6 godina, koji danas žive. Znate, to je tako jedno veliko zadovoljstvo da prvi... Posle toga počele su i druge intervencije. Danas Klinika za kardiohirurgiju Kliničkog centra Srbije radi uglavnom odrasle pacijente, radi i, da ne kažem, decu od 12. godine pa naviše. Za to vreme kroz kliniku su prošle poznata svetska imena. Prvi je bio Debejki, čuveno jedno svetsko ime u kardiohirurgiji. Zatim su dolazili profesor Dion, profesor Kalangos, profesor Biočin, evo sedi ovde u prvom redu. On je mnogo pomogao oko transplantacije srca i srčanih pumpi. Tako da kažem, imali smo od koga da učimo i taj trend se stvarno nastavio kroz sve ove godine. Mi smo s tim poznanstvima koje smo stvorili za sve ovo vreme omogućili i mlađim generacijama da se školuju u stranim centrima i postigli smo tako jedan nivo znanja i mislim da smo dostigli jedan svetski vrh u kardiohirurgiji. Trudimo se da to održimo, ne možemo da pratimo te pacijente ako nemamo opremu koja je odgovarajuća, pa kažem, nadam se da će ova akcija da urodi plodom. Hvala vam lepo, profesore. Izvolite i uživajte u koncertu. Brojni pevači će vam se večeras predstaviti, otpevati lepe pesme, pesme koje vi volite. Moje ime je Žika Nikolić, a sada nastupa hor Abrašević i oni će otpevati jednu divnu pesmu koja nosi naziv Amurske volni. Evo i dirigenta. Ivanka je tu. Molim jači aplauz za dirigentkinju. Ivanka Stojkov i Abrašević.
sensibile sottile, leggermente, dolcemente, incomincia sussurrar. Piano piano, terra terra, sottovoce, sibilando, va scorrendo, maranzando, nell'orecchie della gente, s'introduce destramente, e le teste di cervelli, fa stordire, fa gonfiare. Ah ah, ah ah. Dalla bocca fuori uscendo, lo schiamazzo va crescendo, prende forza poco a poco, vola
già di loco in loco, sempre tuono la tempesta, che nel sender va foresta, va fischiando, brontolando, e ti fa congelar. Alla fin tra bocca scoppia, si propaga, si raddoppia, e produce un'esplosione. Come un colpo di cannone, come un colpo di cannone, un tremoto, un temporale, un tremoto, un temporale, un tremoto generale che fa l'aria rimbombar, un tremoto, un temporale, un tremoto, un temporale, un tremoto generale che fa l'aria rimbombar. Il meschino calunniato ha finito calpestato. Sotto il pubblico flagello per gran sorte va creepol. Il meschino calunniato, avvilito, calpestato, sotto il pubblico flagello per gran sorte va a crepar. Sotto il pubblico flagello per gran sorte va a crepar. Sotto il pubblico flagello per gran sorte va a crepar. Si va a crepar, si va a crepar, si va a crepar. Pevao vam je Mihajlo Šljivić, a sada će nastupiti Tanja Andrić i hor Abrašević. Tanja Andrić, hor Abrašević i Narodni ansambl radio i televizije Srbije pod upravom Branimira Đokića. A lečiti se može ne samo lekovima i skalpelima, nego i pesmom.
Dr. Zdravko Petković to najbolje ume da uradi. Profesore. Dr. Zdravko Petković. Ekstra Nena i Narodni ansambl pod upravom Branimira Đokića. Pustoš, ostala je sad
sjajnog može da me spreči, da kraj već jednom učinim sad ja. Za kim sad vapaj taj, za kim sad suze te, ne vredi patnja zna, jer laž je vino sve. I vidi sad što gre, a srce pusti, da polagano vre, u zaboravu svi. La laj, la laj, la laj, la laj, la Daliborka Stojšić uz Narodni ansambl Radio Televizije Srbije i Kora Brašević. Poklanjala si, al si i krala, i neverna si bila ti. Ne, previše mi nisi dala, o mladosti, o mladosti, o mladosti moja. To škrto sunce što je palo, ta ljubav jadna prošlih dni, za uspomene to je malo, o mladosti, mladosti. Daj stani na čas, daj mi snage da oprostim se svim na tren i da mi društvo završi pesmu i da se čaša ispije. Još puni nade šta da se radi, na pola puta tek smo mi, a jutros već su drugi mladi. O mladosti, o mladosti, o mladosti moja. Sad s Bogom budi bolja s drugim i daj mu više nežnosti, jer to je ništa što ja gubim. O mladosti, mladosti.
društvo završi pesmu i da se čaša ispije. Sada prvakinja opere Madlenijanum, Tanja Obrenović, Santa Lucia. Humanitarni koncert pod nazivom Pomozimo bolesnom srcu zajednički su organizovali Radio-televizija Srbije, produkcija Radio-televizije Srbije i Klinički centar Srbije. Kad već pričamo i pevamo o srcu, sada će vam se predstaviti Nada Pavlović i otpevaće divnu pesmu Samo jednom se ljubim. Samo jednom se ljubim, sve je ostalo varka, često udesnam grubi, šale zbijati zna, zato mislimo na čas, da je to ljubav žarka, a taj žar prođe za čas, a ogleda senka sna. Tad nam se ljubav u misli vraća i svako smata njen pravi žar. Samo
se ljubav u misli vraća i svako shvata njen pravi žar i samo jednom se ljubi i tad srce izgara kad se taj plan izgubi tad i nestaje sav žar a tad i nestaje sav žar tad i nestaje sav žar. Hvala najlepše, Nado. Merima Njegomir se pridružila ovom društvu. Kad zaškripi kapija, od miline sva uzdrtim ja. Mislim da nekud
travo, javore, javore, ko po tebi čuva stado, zlato moje. Ko po tebi čuva stado, zlato moje. Čuvala ga devojčica, javore, javore, od 17 godinica, zlato moje. Od 18 godinica, zlato moje. Ovce čuva, pesmu peva, javore, javore. A moj dragi, što te nema, zlato moje. Moj Dragane, što te nema, zlato moje. Što te nema ovih dana, javore, javore. Kad ja ovce čuvam sama, zlato moje. Kad ovce čuvam sama, zlato moje. Kada padne prvi sneg i Renato Henc, pozdravite ga. Kada padne prvi sneg, kada padne prvi sneg, i ja upregnem konja dva vatrena sokola, pa se sakam noć i dan. I ja upregnem konja dva vatrena sokola, pa se sakam noć i dan. Mnogo žena srećem taj, mnogo žena srećem taj. Svakoj blagi osmeh dan, da li je poznam ili ne, nijednoj se ne ruga. Svakoj blagi osmeh dan, da li je poznam ili ne, nijednoj se ne ruga.
volim ja. Bila ona plavuša, smeđa ili garavuša, svaku ženu volim ja. Svaku ženu volim ja. A ovom divnom koncertu posvećenom srcu svoj doprinos daje i još jedna srčana dama. Zove se Mira Škorić. Otvoriše se manastirska vrata, za mene stale kazaljke sata. U drhtavoj ruci držim sveću, opet se molim za njegovu sreću. Kraj oltara stoji ikona sveta, kraj mene moja sudbina gleda. O majko Božja, anđeli s neba, što kraj mene da druga treba. O majko Božja, anđeli s neba, što kraj mene da druga treba. Praštam mu ljubav što mi je krao, kako mu mene sad nije žao. Ej, moje suze biseri beli, pa dajte kad me više ne želi. Kraj oltara stoji ikona sveta, kraj mene moja sudbina gleda. O majko Božja, anđeli s neba, što mu kraj mene da druga treba. O majko Božja, anđeli s neba, što mu kraj mene da druga treba. Njemu za ljubav kleči moli, znam da je grešan, ali ja ga volim. Bogovi kažu greši ne plate, kome će moje suze da se vrate. Kraj oltara stoji ikona sveta, kraj mene moja sudbina gleda. O majko Božja, anđeli s neba, što mu kraj mene da druga treba. O majko Božja, anđeli s neba, što mu kraj mene da druga treba. Spit
spisak umetnika koji su doprineli uspehu ovog koncerta pridružuje se i Milan Topalović, estradni umetnik. On će zaključiti zajedno sa Narodnim ansamblom Radio-televizije Srbije pod upravom Branimira Đokića i Horom Obrašević večerašnji koncert. Doviđenja.
Poštovani posetioci, poštovani gledalci, dobroveče. Upravo je počeo koncert. Slobodno, možete. Pomozimo bolesnom srcu koji zajednički organizuju produkcija Radio-televizije Srbije i Klinički centar Srbije. Narodni ansambl Radio-televizije Srbije, može još jedan aplauz, pod upravom Branimira Đokića započeo je ovu priredbu. Brojni pevači će vam se večeras predstaviti, otpevati lepe pesme, pesme koje vi volite. A sada će nastupiti Tanja Andrić i hor Abrašević. Tanja Andrić, hor Abrašević i Narodni ansambl Radio-televizije Srbije pod upravom Branimira Đokića. A lečiti se može ne samo lekovima i skalpelima, nego i pesmom. Doktor Zdravko Petković to najbolje ume da uradi. On je hirurg na Kliničkom centru, a pesmom takođe leči. Uz Narodni ansambl slušat ćemo Čudna jada od Mostara grada. Čudna jada od Mostara grada, sve od lani pa evo
profesore. Doktor Zdravko Petković. Hvala najlepše. A sada ćemo da slušamo Hor Abrašević. Spremili su jedan lep splet narodnih pesama. Žari za reda, žarimo, kako će se razdvojimo. Ti od mene, ja od tebe, ja će idem nadaleko. Ja će idem nadaleko, nadaleko, Belovranje. Će se više ukumite, žali plači da žarimo, kad će sunce da ogreje, kad će sunce da ogreje, ti pomisli od Boga je, ti da znaješ to je mojo belo lice, ti da znaješ to je mojo belo lice. Ekstra Nena i narodni ansambl pod upravom Branimira Đokića. Ciganka sam mala, oči moje gore. Pevam, igram, plešem, celu noć do zore. Ja sam mala gara, crna tvoja cigan. Ja sam mala garava, crna tvoja ciganka. Ja sam mala garava, crna tvoja ciganka. Ja sam mala garava, crna tvoja ciganka. Da si moje oči ti ranije sreo, o sobi momak za svoj život ceo.
Bravo, Nancy, bravo, bravo. Daliborka Stojšić uz Narodni ansambl Radio Televizije Srbije i Kora Brašević. Nie ujeżdżaj, ty mój голубчик, печально жить мне без тебя. Дай на прощание обещание, что не забудешь ты меня. Скажи тебе, что любишь меня, что любишь меня. Скажи тебе, что любишь меня. Давай, скажи тебе, что любишь меня, что любишь меня. Скажи тебе, что любишь меня. Когда твое лицо не вижу, грустно, задумчиво сижу. Когда твоих слова не слышу, мне кажется, я не живу. Скажи мне, что любишь меня, что любишь меня. Скажи мне, что любишь ты меня. Скажи мне, что любишь меня, что любишь меня. Скажи мне, что любишь ты меня. Скажи мне, что любишь меня. Скажи ты мне, что любишь ты Tanja, Daliborka, jedan galupčik ide. Jedan galupčik nosi cveće. Sada prvakinja opere Madlenijanum, Tanja Obrenović i Oči čornije uz Narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Branimira Đokića. Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас.
Tanja Obrenović. Humanitarni koncert pod nazivom Pomozimo bolesnom srcu zajednički su organizovali Radio-televizija Srbije, produkcija Radio-televizije Srbije i Klinički centar Srbije. Kad već pričamo i pevamo o srcu, sada će vam se predstaviti Nada Pavlović i otpevaće divnu pesmu. To davno beše, sećam se ja, kad u tvom zagrljaju ja goreh sva, kad si meni znao reći, draga, pričaj mi o sreći, ne daj da zalud čekam ja. To davno beše, sećam se ja, kad u tvom zagrljaju ja goreh sva, i kad si meni znao reći, draga, pričaj mi o sreći, ne daj da zalud čekam maj. Po tihoj smo reci tada često plovili, u malenom čamcu smo se tada prvi put poljubili, a sad je sasvim drugčije sve i više nikad neće biti kao pre. Pored mene više nisi, čamce ploviš samo ti si, ali još te uvek volim ja. Smo reci tada često plovili, u malenom čamcu smo se tada prvi put poljubili, a sad je sasvim drugčije sve i više nikad neće biti kao pre. Pored mene više nisi, čamce ploviš sam po ti si, ali još te uvek volim ja. Pored mene više nisi, čamce ploviš sam po ti si, ali još te uvek volim ja. Ali još te uvek, uvek volim ja. Ali još te uvek volim ja. Divan orkestar Branislava Đokića, pomoć maestra Duška Jovanovića, Danila Vasića takođe, hvala vam, divni ste. Hvala najlepše, Nado. Merima Njegomir se pridružila vam društvu.
pesma Njegomir. Jedna reka u mom kraju, najdraža je meni. Kraj te reke mi smo nekad bili zagrljeni. Preprojavam se trenutke s tobom provedene. Malo ih je, al su oni najdraži za mene. Preprojavam se trenutke sa njom provedene. Malo ih je, al su oni najdraži za mene. U pesku su sad ostala dva stopala mala. Kad su za mnom povali, oca potrčala. Za po pesku ispisujem tvoje ime milo. I pitam se za nje prošlo, što je juče bilo. Za po pesku ispisujem tvoje ime milo. I pitam se za nje prošlo, što je juče bilo. Sad odlazim pored reke i tala se gleda. Vremenu bez tebe dušo da prolazi ne da. Svaki dan bez tebe meni znači malo. Vrati mi se da delimo što je preostalo. Svaki dan bez tebe meni znači malo. Vrati mi se da delimo što mi je preostalo. Ljuba Lukić, Renato Henc i Miljacka. Pozdravite ga.
noći, čekam kad ćeš doći u život moj. I ja sve ove noći živim u samoći, ne mogu biti samo tvoj. I jednom si rekla i nisi porekla, ja sam za tebe jedini. Mene si zvala, a srce dala, drugome da ga isprosi. Ko bi rekao čuda da se dese, a Miljacka mostove odnese. Ja ne mogu tebi doć, pa ne mogu ulicom ni proć. Ko bi rekao čuda da se dese, pa Miljacka mostove odnese. Ja ne mogu tebi doć, pa ne mogu ulicom ni proć. Ja ne mogu tebi doć, pa ne mogu ulicom ni proć. Hvala vam puno. Renato Henc. Hvala lepo, Renato. A ovom divnom koncertu posvećenom srcu svoj doprinos daje i još jedna srčana dama. Zove se Mira Škorić. Ostao je bele zore kraj. Odlaziš, a tako si mi drag.
Milja Škorić. Poštovani gledalci, hvala vam što ste vašim dolaskom, kupovinom ulaznice, pomogli ovaj humanitarni koncert koji su zajednički organizovali produkcija Radio-televizije Srbije i Klinički centar Srbije. Akcija nosi naziv Pomozimo bolesnom srcu. Spisak umetnika koji su doprineli uspehu ovog koncerta pridružuje se i Milan Topalović, estradni umetnik. On će zaključiti zajedno sa Narodnim ansamblom Radio-televizije Srbije pod upravom Branimira Đokića i Horom Obrašević večerašnji koncert. Doviđenja.